poslednje pitanje ove igre glasi: stadion Manchester Uniteda Old Trafford poznat je pod nazivom pod kojim nazivom, Aleksandre? Teatar snova. Tako je. Prethodna igra je bila izuzetno zanimljiva, da vidimo šta će se desiti u poslednjoj igri za večeras u asocijacije. Koja je vaša polje? A1. Latenta. Možda Beva. Ne. Koja je vaša, Aleksandre? A4. Kičmenjak. Junak. Ne. Birate vi? B4. Broj 4 jutro. Da nije kod možda Sisar. Jeste. Pod B konačno. Da. Idemo dalje. B3. Temelj. Temelj jutro. Konačno kiš. Ne. Birate vi? B2. Rol. Možda. Ne, da. Birate vi, Aleksandre? B1. Kora. Konačno delfi. Ne. Koja je vaša? V4. Neumoran. Kod V možda aktivan. Ne. B3. Predan. Kod B agila. Ne. V2. Marljiv. Vredan. Vredan, tako je. Vredan, cisar. Tavar. Ne. Birate polje, Aleksandre? P4. Balkanski. Špijun. Tako je. Špijun, vredan, cisar. Dalje. Imate li vi neku ideju? Ili možda onoga. Ne. Cisar, vredan, špijun. Aleksandre? Dalje. Jasmina? Da. Šta kaže Aleksandre? Jutro, temelj, rol, kora. Kolona B, konačno, Aleksandre? Jasmina? Da. Dobro, otkrićemo vi. Rešenje kolona B, zemlja, konačno rešenje krtica. Krtica je sisar koji živi i kopa tunel u zemlji. Izraz vredan kao krtica. Krtica je žargonski naziv za špijuna koji se infiltrira u određenu organizaciju. Vidimo da li će naši polufinalijski uspeti da odgone ovu poslednju asocijaciju. Počinjemo od vašeg.